Dobar dan, dragi gledoci narode Srbije i svi Srbi ma gde bili u svetu. Vi ste na kanalu Srbin Info, a ja imam čas da je s nama Đorđe Petrović, predsednik udruženja Dedovine iz Smedereva, udruženja koje organizuje krsni hod u nedelju 26. septembra. Pomoz Bog, gospodine Petroviću. Bog vam pomogao i pozdrav svim vašim gledalcima. Gospodine Petroviću, evo, najavio sam da vaše udruženje Dedovine organizuje krsni hod u Smederevu. Kad tačno počinje, gde i koji je razlog da organizujete baš sad krsni hod? Načelno postoje više razloga. Jedan od razloga jeste, pravo sam i naš pravni Krstovdan, koji obeležava 27. po novom kalendaru, a mi smo doneli odluku da taj krsni hod organizujemo 26. uoči praznika, jer čim je nastupi veče, to već može da se smatra kao početak praznovanja. To je jedna naša stara tradicija koja je kao viševekovna praksa primenjivana u našem narodu, gde se naš narod najpre uzdao u Božju pomoć i gde se duhovno krepio da bi mogao bilo kakve poduhvate da savladava svakakve probleme. Bilo to da su svakodnevne poslovne probleme na polju, državne probleme i probleme koje muče načelno ceo narod. Pa tako i mi, građani Smedereva, obični ljudi koji smo se osvrtali oko sebe i pokušavali da pronađemo nekog oko sebe koji bi mogao da prihvati da napravi neku sličnu organizaciju, jer više nam je dosta posmatranja i praćenja među ostalog i vaše kanala, gde se sve odigrava u Beogradu. Jer Beograd jeste relativno blizu našeg grada, ali za neke probleme su više daleko. Potrebno i mi, da kažem, usudit ću se, da kažem, iz provincije, mada ja ne volim to da koristim, ali usudit ću se tako da izrazim. Ne volim ni ja. Da preduzmemo, da se organizujemo lokalno i da izađemo iz kuće. Da pokažemo ostalim građanima, ostalim komšijama, bližnjima, da postoje ljudi koji su još živi, koji žele da učestvuju u, ajde opet ću reći politika, opet je to neki naši politika, ali mi ne želimo da se bavimo politikom, želimo samo da kažemo i našim vlastodrcima šta nam smeta, šta nas zabrinjava i da im uputimo jednostavno tim gestom izloženja na ulicu, da obrate pažnju na naše probleme, na naše vapaje. Sad, kažete šta vam smeta, šta vam je najbitnije, pa jel hoćete da objasnite našim gledocima? Šta je najbitnije, a šta je to što vam najviše smeta vama kao običnim građanima Smedereva i Srbije? Pa, opet moram prvo da napomenem da se mi obraćamo Gospodu, dakle, ovim krsnim hodom, to je bi trebalo da predstavlja jednu sabornu molitvu, obraćanje Gospodu, da Gospod da nas pomiluje, da nam pomogne da vidi i našim gestom da tražimo od njega pomoć, kao što je recimo uradili svi naši prethodnici u prošlosti, a zatim da krenemo dalje i da se obratimo ovom materijalnom svetu i našim sugrađanima, da im kažemo da nas najviše muče sada neke naznake da će možda da se desi nešto što se dešava kod nas u okruženju, u susjednim državama, pa i u nekim državama koji su udaljene su više daleko od nas. Jer opet je ovo, zahvaljujući informacijnim tehnologijama, gde veoma brzo putuje. Želimo da uputimo poruku da apsolutno nema potrebe da naši vlastodržci preduzime bilo kakve radikalne mere, jer su one suvišne, naročito zbog postojećih informacija koje su zaista jako oprečne i koje su prisutne, a sada evo ovih dana možemo da vidimo da su tu već neki zvaničnici, nekih institucija dali neke zaista zabrinjavajuće informacije. Tako da dovoljno je i to za početak da se ne primenju neke radikalne mere. Mi nemamo ništa protiv nikoga da bilo šta na sebe primenjuje, prihvate bilo kakve mere, ali takođe zahtevamo da se poštuju i ostale slobode, volja, a naročito kad su pitanju naša deca. Mislite na COVID pasoše i prisilnu vakcinaciju? Da, između ostalog, to je
zaista suvišno. Mislim, mi ne isključujemo mogućnost da i za tim. Sve je to možda u nekim situacijama normalno i očekivano, ali na osnovu informacija koje su činjenice koje postoje, zaista, apsolutno bi to bio svakakav promašaj i velika šteta. Dakle, to ne bi bilo u interesu građana, države, zemlje i tako dalje. Mi smo održali jedan skup, javni skup krajem avgusta, koliko su nam to mogućnosti dozvoljavale, i mi smo upravo to uputili jedan hrišćansku poruku, ne želeći da osuđujemo nikog unapred. Pozvali smo da nam objasne i da demantuju sve ove informacije koje se nama plasiraju i koje su dostupne svima nama, a koje su itekako jako zanimljive. Sad, ne želeći nešto mnogo i vama vreme da trošim, ali ipak neka najava. O tim informacijama nadam se da širiš veliki broj ljudi koji prate vaš kanal i ove alternativne medije znaju o čemu pričam. Znači, imamo tu i raznih peticija naših eminentnih lekara. To su ljudi koji su proveli dugo godina svojim poslima. Veoma je teško prihvatiti činjenicu da oni to radi neke obesti ili ko znači čega. Dakle, to treba proveriti i treba javno demantovati. To ništa nije demantovano, ništa to nije opovrgnuto. Tako da neka i ostane na tome, ali opet zaista u nekom najbližem obliku naša poruka je nema potrebe ni za kakvim radikalnim merama. Apsolutno nema potrebe. Sad, ko je pozvan, ko može doći, jesu samo Smederevci ili može i još neko da vam se pridruži u krsnu hodu? Pa načelno mi bismo voleli da dođu i pripadnici drugih organizacija i građani da učestvuju u toj zajedničkoj molitvi, a ponajviše bismo želeli da se rodi kod naših sugrađana i naših zemljaka svest o tome da se oni sami organizuju u svojim mestima. To je najpoželjnija, tako i ne more da dođu, ali eto, neka se okupljaju i neka im je stožer i stup i osnova tog udruženja ta individualna duhovni napredak na prvo mesto, zatim i kolektivni duhovni napredak. Sad vi možete samo za kraj da nam kažete tačno kad počinje, gde, kako će ići trasa. Dakle, naš taj javni skup ili krsni hod biće planje da krene u 17 časova ispred naše crkve Sveti Đorđe u grada, zatim da napravimo jedan krug, jednu šetnju, krsni hod, ulicom Kralja Petra, to je šetalište, zatim skrenut ćemo evo ulici Desnog Grgura, ako se ne varam, možda sam da bi permutovao ulice, i onda ćemo ući u isto jednu poznatu i veliku prometnu ulicu koja se zove Karađorđeva, gdje bismo na kraju završili na Karađorđevom dudu, to je jedan isto kao simboličan trg, ne znam simbolično drvo, sama reč kaže Karađorđev dud, tu se odigrao jedan važan istorijski moment, neću o tome detaljisati, i imat ćemo priliku na dva mesta da se Gospodu obratimo molitvom i bit će jedno veoma kratko izlaganje i nadamo se da ćemo posle tog krsnog hoda ostati još neko vreme da razmenimo neka mišljenja, da se malo bliže upoznamo, naročito sa gostima koji budu došli sa strane. Ništa, Đorđe, hvala vam što ste nas obavestili tom bogougodnom događaju. Evo, redakcije Srbin Info premijerno i najavljaju da će i ona biti, hvala Bogu, prisutna na tom događaju i da će izveštavati sa tog događaja, a mi pozivamo sve ljude, ne samo u Smederevoj okolini, nego i u drugim mestima koji imaju želju ili potrebu da budu deo takvog događaja, da dođu, i pozivamo da i u drugim mestima po Srbiji se organizuju krsni hodovi, jer Đorđe, totalno se slažem s vama, da ne treba sve da se dešava u Beogradu i da se iz Beograda čeka da kao po komandi nešto da se radi, nego svi smo mi Srbija, tako da bi trebao svako u svom mestu da organizuje ako ima potrebe za krsnim hodom ili za bilo kakvim patriotskim događajem, pa da svi zajedno pravimo ovu našu Srbiju da bude najbolje mesto na svetu za život i za nas i za našu decu. Tako je, hvala vam na toj završnici svakako.
Ništa, hvala još jedan. Dragi gledalci, vi ste bili na kanalu Srbin Info, s nama je bio Đorđe Petrović, predsednik udruženja Dedovina iz Smedereva, za narod, za Srbiju, ove godine uprizoren, pozdrav.